Dugo je trajalo. Za 2 sata trebalo je da uplaši, šokira, uteši i ohrabri kako koga. Najnovija epizoda horor specijala subotom uveče svela se na snimak ubistva, novu kadicu tranžiranih ljudskih organa i za kraj malo leševa vezanih za stolicu. Poruke su slate sve vreme, svako je trebalo da razume svoju. Neke su išle i pre svog vremena u kontroli štete koja će tek nastati. Curi krv iz one kadice, cure i informacije sa saslušanja osumnjičenih za najteže zločine. Jasmina Dobrilović sklapa neprijatni mozaik. Otišlo se korak dalje. Iznutrice ljudi, a pušten je i snimak ubistva karatiste Vlastimira Miloševića iz 2017. godine, zbog čijeg ubistva su bili uhapšeni Veljko Belivuk i Marko Miljković, te oslobođeni optužbe. I opet je objašnjavao predsednik da je država ušla u obračun s mafijom, da neće biti pošteđenih, te komentarisao optužnicu koja bi trebalo da bude podignuta do sledećeg petka. Ovo je jedan od najobimnijih predmeta. To će biti jedna remek dela optužnica tužioca Nenadića, siguran sam u to, zato što ste vi mogli da vidite šta je sve prikupljeno, niste mogli da sanjate da takve monstrume možemo da imamo. Ponovio je da nikada nije video ni Belivuka ni Miljkovića, kao i da je spreman da ide na poligraf. Vučić je mahao poligrafom da bi na taj način još malo produbio taj jaz između onih koji ga podržavaju i onih koji traže odgovore na određena pitanja. Juče onih dvoje takozvanih novinara koji su bili prisutni u studiju tokom Vučićevog samointervjua nisu postavili ni jedno jedino podpitanje kojim bi Vučić odgovorio na ono što se javnost danas pita. Nismo čuli da li je Belivuk bio član Srpske napredne stranke od 2011. i da li je i kakve usluge obavljao za državu. Međutim, mogli smo da čujemo da Vučić ima informacije o tome šta je osumnjičeni Miljković rekao tokom iznošenja odbrane 15. jula pred zamenikom tužioca za organizovani kriminal Sašom Ivanićem. Nije prijatno kada morate da slušate i kada morate da čitate svakoga dana da ste zajedno sa ovakvima u bilo čemu učestvovali. Ali sam ponosan na činjenicu da sam im glavna meta ja. Žao mi je što su u to menjajući svoje iskaze umeđu vremena upleli i Vulina, pa je sad to Vulinova kuća, a to je u stvari Vulin kupio kuću po mom nalogu, mislim. Okrivljeni možda laže, možda radi šta god hoće. Znate, okrivljeni koji kaže da je kuća u Ritopeku moja. Ja sam vlasnik kuće u Ritopeku, nije on. Suočit ćemo se mi sa svim ovim. Kada smo ušli u sve ovo, kada nas je predsednik Aleksandar Vučić, mene, Bratislava Gašića i još nekoliko naših saradnika okupio kada je formirana nova vlada i rekao nam hoću da mafija u Srbiji nestane. Mi smo odlično znali, prvo Aleksandar Vučić pa svi mi, da ćemo u tom blatu, u tom krvavom blatu, morati da budemo napadnuti i da ćemo morati da stradamo. Za neupućene građane i predsednik i ministar govore o delu iskaza Marka Miljkovića, u koji je pregled dana imao uvid. Miljković, između ostalog, kaže da nije izvršio ni jedno krivično delo koje mu se stavlja na teret. I kao i u iskazu Belivuka, i ovde vidimo da se ide na političku odbranu. Miljković navodi da je navodno ministra policije Aleksandra Vulina upoznao preko svog dede Svetozara Vujačića, koji je savjetnik ministra. U jesen 2019. godine ja sam se upoznao sa Aleksandrom Vulinom u Gotiku klubu. To je u Karađorđevoj ulici jedan noćni klub. Tad nam je Vulin predložio da im nađem jedan štek van Beograda na neko određeno vreme za njihove potrebe. Napominje da se sa Nebojšom Stefanovićem nikada nije sreo. Ali kao i u Belivukovom iskazu, i Miljković navodi da se sa predsednikom Srbije navodno nalazio u stanu na Zvezdari. Vučić mi je tada rekao da ja slobodno mogu da se nalazim sa Aleksandrom Vulinom i da sarađujem s njim jer on je njegova desna ruka. Vulina sam prvo vodio u dve kuće, to je jako bitno, na levoj obali Dunava, to znači Krnjača, Boča, Ovča i tako dalje. Njemu se tamo nisu se idele te dve kuće iz više razloga, ali glavni razlog je bio zato što sam ja upravo iz tih krajeva pa da nas ne bi povezivali. Potom sam ga odveo u Ritopek, tamo je bio oduševljen sa svim, sa garažom. Oduševljeno mi je rekao da mu sve odgovara, uzeo ključeve od garaže, tačnije daljinac i rekao je da u tu garažu niko ne dolazi dok je oni koriste. U iskazu stoji da su se navodno poslednji put sreli u leto 2020. i da mu je Vulin tražio uslugu u vezi sa predsednikom Višeg suda.
da preloži Milovanu Tadiću miks i da organizuje svoju devojku Tijanu Maksimović iPhone da smuva, a potom i snimi predsednika Višeg suda Aleksandra Stepanovića, jer kako Vulin kaže, neće da sluša šefa. Podsećamo, u novembru prošle godine Stepanović je dao intervju za Krik, u kom je rekao da je tužilaštvo odgovorno što se ne sudi korumpiranim političarima. Miljković se u iskazu osvrće i na slučaj Jajinci, ali i na Jovanjicu, o čemu će, kako se navodi, govoriti u nastavku postupka. Pandorina kutija je otvorena i utisak je da se ovog puta otišlo predaleko u političkim borbama, gde su u svemu tome građani koji teško da mogu da razumeju čemu svedoče poslednjih dana. Ovo je ozbiljan alarm za uzbunu, ovo je tema na kojoj zaista ozbiljno je uzdrman režim. Činjenica jeste da je Belivukov klan nastao za vreme ove vlasti, da je on doživeo maksimalnu moć i ekspanziju za vreme ove vlasti, a to nije bilo moguće bez vrlo bliskih veza sa samim vrhom režima. Iz iskaza i Belivuka i Miljkovića vidi se da im je odbrana takva da negiraju da su izvršili krivična dela koja im se stavljaju na teret i da iznose podatke o saradnji sa visokim državnim funkcionerima. Koliko će to zanimati tužilaštvo? Kada bismo imali nezavisnog tužioca, on svakako ne bi smeo da zanemari ono što je saznao prilikom izlaganja odbrane u ovom krivičnom postupku. On bi morao da formira jedan, dva, tri ili više novih predmeta i da ispita koliko u tome što osumnjičeni govore ima istinu. Istina je da rok za podizanje optužnice ističe u petak. Do sada smo čuli svašta, šta nas tek čeka na glavnom pretresu. A hoće li ovo suđenje biti otvoreno za javnost, samo po sebi je odgovor na neka pitanja. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria.